Jednog sunčanog jutra pčelica Maja se probudila u svojoj toploj košnici. Tog dana imala je posebnu misiju da nauči više o tome kako pčele rade zajedno da bi napravile ukusan med. Majo, danas ću ti pričati o tome koliko smo mi pčele važne za prirodu. Na primer, mi pčele smo jedini insekti koji pravimo hranu za ljude već 150 miliona godina. Zatim su odletele na livadu. Maja je bila očarana. Svuda oko nje raslo je cveće svih boja. Miris je bio opojan, a vazduh je bio pun zujanja drugih pčela, a to zujanje nastaje od mahanja njihovih krila. Nastavila je da objašnjava iskusna pčela Lili. Lili, kako znam koji cvet da izaberem? Pitala je Maja. Svaki cvet ima nektar, ali najviše ga ima u šarenim i mirisnim cvetovima. Samo sleti na cvet i koristi svoju dugačku surlicu da izvučeš nektar, objasnila je Lili. Maja je sletela na žuti maslačak i pažljivo uvukla surlicu u cvet. Osetila je slatki ukus nektara i napunila svoj ranac. Ali je primetila da joj se za noge zalepio zlatni prah. Lili, šta je ovo? Upitala je. To je polen, Majo. Dok skupljamo nektar, polen se lepi za naše noge. Kada preletimo na drugi cvet, mi ga prenesemo tamo i tako pomažemo biljkama da se razmnožavaju. To se zove oprašivanje. Kada su se vratile u košnicu, unutra je bila prava gužva. Vidiš, Majo, mi ćemo sada dati drugim pčelama nektar, a one će ga preraditi tako što će im dodati svoje posebne enzime koji će pomoći da nektar pređe u med. Svaka pčela u toku svog života proizvede oko 1 kašičice meda. Nakon toga stavljaju ga u saće i mašu krilima da ispari višak vode. Znači svaki cvet koji posetimo postaje deo našeg meda, zaključila je Maja. Dok su prolazile kroz košnicu, Maja je primetila pčelu koja je bila veća od ostalih. Bila je okružena grupom pčela koje su je hranile i pazile. Ko je to? Šapnula je Maja. To je naša kraljica. Ona je majka svih pčela u košnici. Njena glavna uloga je da polaže jaja kako bi naša zajednica mogla da raste. U jednoj košnici može biti i do 60.000 pčela, a kraljica u toku leta položi oko 2.500 jaja. Zatim je Maja primetila grupu većih, pomalo lenjih pčela, koje su samo ležale na jednom mestu i nisu radile, a njihove krupne oči su delovale kao da stalno posmatraju šta se dešava. Zašto ove pčele ništa ne rade? Upitala je Maja. Ah, Majo, pa to su trutovi. Oni su muške pčele u našoj košnici i njihova je uloga veoma posebna, iako se čini da ne rade baš mnogo. Njihov jedini zadatak je da oplode kraljicu i stvore novu generaciju pčela. Kada dođe vreme da se kraljica pari, trutovi lete visoko u nebo i takmiče se u tome ko će prvi stići do nje. Samo najsnažniji trutovi uspeju u tome. Trutovi ne skupljaju nektar i polen, jer nemaju korpice za polen na nogama niti surlicu za skupljanje nektara. A kada prođe sezona parenja i dođe jesen i hrane nema dovoljno, trutovi više nisu potrebni košnici. Tada ih radilice izbacuju napolje. To može delovati surovo, ali je neophodno da košnica prezimi. Jednog kišnog dana
Dok je pčelica Maja sedela u toplom saću svoje košnice, čula je starije pčele kako pričaju o matičnom mleču i propolisu, pa je pitala Lili šta je to. To su posebni darovi koje mi pčele pravimo i od ogromne su važnosti i za pčele i za ljude, rekla je Lili. Propolis je nešto što mi pravimo od smole koju sakupljamo sa drveća i biljaka. Kada donesemo tu smolu u košnicu, mešamo je sa voskom i sa svojim posebnim enzimima i tako nastaje propolis. Njega koristimo kao građevinski materijal kojim zatvaramo pukotine u košnici da hladnoća ne ulazi unutra. Propolis je takođe i dezinfekciono sredstvo koji štiti naše košnice od bakterija, virusa i drugih štetnih mikroorganizama. Znači, propolis je kao naš štit, rekla je Maja. Tako je, Majo, i ljudi ga koriste jer je odličan za lečenje rana, jačanje imuniteta i zaštita od infekcija, dodala je Lili. A šta je matični mleč? Nastavila je Maja. To je najvažniji proizvod naše košnice. Njega proizvode mlade pčele radilice iz posebnih žlezda na glavi. On je hrana za našu kraljicu i za larve koje će postati nove kraljice. Ostale larve koje dobijaju mešavinu polena i meda postaju radilice, a radilice su inače uvek devojčice ili trutovi. Matični mleč je prepun hranljivih sastojaka koji kraljici omogućavaju da živi mnogo duže od nas, čak i do 5 godina. 5 godina, a mi radilice živimo samo nekoliko nedelja, uzviknula je Maja u neverici. Tačno, Majo, zato je kraljica toliko posebna. Ona je majka svih nas i zaslužuje najbolju hranu kako bi mogla da polaže jaja i održava našu zajednicu snažnom. Znači, matični mleč je ključ za stvaranje matice. Da, Majo, a i ljudi ga koriste jer i njima pomaže da budu snažni i zdravi, a i da se brže oporave od bolesti. Sledećeg dana, dok je pčelica Maja radila u košnici, začula je glasno zujanje ispred ulaza. Izletela je napolje da vidi šta se dešava i ugledala strašne stršljenove kako kruže oko košnice. Bili su veliki sa oštrim čeljustima i brzim krilima. Brzo unutra, viknula je Lili. Stršljenovi su opasni neprijatelji. Maja je brzo uletela u košnicu dok su stražari zauzimali svoje položaje za odbranu od neprijatelja. Stršljenovi su mnogo veći od pčela, ali pčele znaju kako da se brane od njih. Prvi način odbrane je da pčele stražari stoje na ulazu i ne dozvoljavaju im da uđu. Ako stršljen pokuša da uđe, stražari ga odmah napadaju i bodu svojim žalkama. Pčele često svoj ulaz u košnicu suze koristeći propolis, kako bi neprijatelji koji su veliki teže ulazili. Ako stršljen ipak uđe u košnicu, pčele ga okruže i naprave pčelinju loptu. Počnu da mašu krilima kako bi podigle temperaturu, a to stršljen ne može da izdrži i onda ugine. Znači, zajedno smo jači. Upravo tako, rekla je Lili. Jedne noći, dok su sve pčele spavale, Maja je čula čudno grebanje unutar košnice. Lili, šta je to? To je miš. Oni vole ponekad da uđu u košnicu jer im je unutra toplo, a ponekad čak jedu i naš med. Pa kako ćemo ga izbaciti? Mi koristimo propolis da se branimo od miševa. Ako miš uđe, mi ga bodemo dok ne ugine.
a zatim ga prekrivamo propolisom. Na taj način ga mumificiramo, kako ne bi širio neprijatan miris u košnici. Uvek je naša snaga u zajedništvu, rekla je Lili. Kada je došlo leto, pčelica Maja je trebala obići bar 100 cvetova i tada je primetila grupu ljudi kako prilaze njihovoj košnici. Nosili su čudna odela i mreže preko lica. Maja se uplašila i brzo se vratila u košnicu da upozori ostale pčele. Lili, ljudi dolaze da nam uzmu sav med. Ma ne brini, Majo, to su pčelari, a oni znaju kako da se ponašaju prema nama. Mada ima i ljudi koji ugrožavaju naše košnice, samo mi znamo kako da se branimo. Tada bodemo uljeze našim žaokama i to radimo u krajnjoj nuždi, jer kada bodemo ljude, naša žaoka se zakači za njihovu kožu, istrgne se i mi tada gubimo život. Zanimljivo je da kada ubodemo žaokom drugog insekta, onda se to ne dešava. Zato mi koristimo žaoku da ubodemo ljude samo kad smo u velikoj opasnosti. Mi prvo upozoravamo glasnim zujanjem i kruženjem oko njih, a ako to ne pomogne, napadamo zajedno. A kada otkrijemo livadu punu cveća kao izvor nektara, mi pčele plešemo u obliku osmice čuveni Wangl ples i tako pokazujemo pravac i udaljenost cvetova. Iako je mozak nas pčela veličine zrna susama, vrlo je sposoban. Ima ljudi koji nas nesvesno ugrožavaju, koristeći pesticide, uništavaju staništa ili pale košnice, jer nas se plaše. Ljudi mogu pomoći pčelama da sade medonosno cveće, da izbegavaju upotrebu otrova, pesticida i da šire svest kod drugih ljudi koliko smo važne za oprašivanje i prirodu i da nas vole kao što to čine pčelari. Kada se brinemo jedni o drugima, svi imamo koristi. Obično, kada žaokom ubodemo u odbrani kod nekih ljudi, samo malo boli i pojavi se otok i crvenilo. Ali neki mogu imati alergijske reakcije, a to znači da im telo burno reaguje na pčelinji otrov. Ako se to desi, treba odmah pozvati hitnu pomoć. Svi znamo da je med sladak i zdrav, ali i tada opet neko ima alergije na med i polen u njemu. Zato osobe koje su alergične treba da vode računa da ne jedu kolače i medenjake sa medom. I na kraju, Majo, od našeg rada i mi i ljudi imamo mnogo koristi. Zajedno pravimo i hranu i lek.